Dođe meni tako često da pričam o mozgu, da ti objasnim do detalja kako izgleda zapravo taj vatromet u tvojoj glavi kada ti razmišljaš o gradivu, kad se nešto pitaš, kada nešto zaključuješ, kada imaš one aha momente. Ja jako volim da pričam o tome. Ja nekako imam ličnu želju prosto i potrebu da pričamo o mozgu, o neurobiologiji, neurologiji, biohemiji. Imam utisak da to svi treba da znaju, isto kao i za reproduktivni sistem. Prosto mi je nečitavo da odrasli ljudi ne znaju šta se zaista dešava u njihovim telima, naročito na tom glavnom nivou, ili hormoni, ili tako nešto. Međutim, onda bi trebala, i možda ću i napraviti neku posebnu edukaciju na tu temu za one koje to zanima, jer zapravo u praksi ne moraš da znaš ni šta je mozak, ni da ga imaš. Ne moraš da znaš ni da ga imaš. Ne moraš da znaš ni šta je neuron, ni šta je sinapsa, ni šta je famozna neuroplastičnost. Ne moraš ni da znaš ni da čuješ od mene sve te fancy reči kojih je meni puna glava i mogu da ti prosipam koliko hoćeš to svaki dan u svakom videu. Ono što treba da znaš, prihvatiš to, jednostavno prihvatiš kao zaključak iz sve te silne fancy nauke o kojoj ja mogu satima da ti pričam, a da se tiče efikasnog i efektnog i laganog i lagodnog sticanja znanja, prirodnog sticanja znanja, jer o tome ja ovde i pričam. Ali tako, kad kažem prirodno sticanje znanja, mislim da je to u skladu sa našom biologijom i psihologijom, a samim tim je onda taj osjećaj, taj čin sticanja znanja lagodan i lagan. Nemamo unutrašnji stres dok stičemo znanje. Znači, to ne znači da ćeš memorisati Gajtona ili krivično pravo u roku od 2 dana ovako, nekom magičnom metodom, to ne postoji. Ne postoji, jednostavno, niti treba da postoji. Niti treba da postoji, biološki to nema smisla. Nego da će proces tvog rada na gradivu i sticanja znanja jednostavno biti lagodan, lagodan, kao kad sedneš, piješ kafu, eto tako. Prosto ide, teče. Nema unutrašnjeg otpora i opterećenja. To je taj scenario kad ja kažem prirodno sticanje znanja. To se postiže kad postupaš u skladu sa svojom biologijom i psihologijom. I vraćamo se na to da ne moraš zaista znati kako tvoja biologija, to jest neurobiologija, zaista izgleda i funkcioniše. Ono što treba da prihvatiš i da postupaš u skladu s tim jeste da je ključna tvoja upletenost u proces. Dakle, ono s čime se ti baviš, ono čemu pokloniš pažnju, ono čemu pokloniš vreme, to je ono što će lagano i bez velikih napora ostati u trajnoj memoriji. I sad, zapravo, priča teče ka obnavljanju, famoznom obnavljanju za koje svi imaju uvek bezbroj pitanja, a niko skoro neće da postupi u skladu sa odgovorima koje dobije. Dakle, obnavljanje. Ne moramo da čekamo kraj učenja, ni ne treba. I to je, po mom mišljenju, bespotrebno rasipanje energije i vremena. Čekaš da pređeš sve jednom, pa da bi ponovo prelazio opet. I šta je tu glavna problematika s tim obnavljanjem? Znači, najgori način da obnavljaš je da čitaš. To je najgori način obnavljanja. Čitanje. Pasivno čitanje. Jer sad da se setimo samo korak nazad kako sam počela priču i šta je bila poenta ovog mini uvoda, sve što treba zapravo da znaš o mozgu, o procesu pamćenja i svega ostalog u vezi s tim jeste da tvoja upletenost, aktivnost, znači tvoja posvećenost i mentalna i fizička u smislu na moždanom nivou fizička, znači ti nešto radiš s tim gradivom, razmišljaš o njemu, interpretiraš, transformišeš, crtaš, pišeš, čitaš, ali čitaš uz određene misaone procese, uz određena pitanja koja sebe pitaš tokom tog čitanja. To je aktivni proces, to je aktivno učenje i aktivno obnavljanje takođe treba da izgleda tako. To jest obnavljanje kao proces ne treba da bude čisto čitanje.
Potpuno gubljenje vremena. Znači, najgori način da obnavljaš je samo čitanjem. Nego da bude aktivno. Isto kao što je učenje proteklo aktivno, tako i obnavljanje može da bude aktivno. Znači, možeš ti da se vratiš na početak, pa redom sve opet, ali onda neka to opet bude uz neku analizu, uz neko razmišljanje, uz neko kreacije. Znači, da nešto napraviš od toga, belešku da napraviš. U priručniku sam dala primer i za kroki beleške, i za tabelarne beleške, i za blic, mislim, beleške za blic obnavljanje, preslišavanje, odnosno te funkcionalne beleške za obnavljanje, preslišavanje. Znači, imaš jedno 4 ili 5 sigurno varijanti kako beleške mogu da izgledaju, odnosno šta u njih da pišeš, od kakvih delića da ih napraviš, a da ti one nešto znače posle, da imaju veliku funkciju, da uradiš veliki 2 u 1 posao u cilju baze za efektno obnavljanje. Razumeš? Znači, proces učenja te vodi efektnom obnavljanju. Tu postavljaš bazu i temelj za efektno obnavljanje. I sad ću da ti dam samo jedan primjer, jedan smešan, jednostavan tip koji je naravno jako efektan, jako je super, koji možeš jako jednostavno odmah da primeniš, a ujedno ćeš da razumeš konačno zašto nema poente, to jest, ne da nema poente, pogrešno se izrazim, nego rasipanje je vremena i nije efektno prelaziti gradivo jednom, pa idemo sad sve iz početka. Idemo sve i idemo iz početka. Dakle, kako izgleda taj ples? Ako ti je strašno da promeniš taj svoj trenutni izgled obnavljanja, koji tako izgleda, idem sve iz početka i samo čitam, ne znam šta drugo da radim. Evo, znači, jedan mali korak za malu promenu, dok recimo ne uzmeš priručnik, vidiš, aha, alati učenja mi kažu to i to da radim, to i to da se pitam, ovo da pišem, ovo da crtam, ovo da ovo, ovo da ono, aha, napravim ovakvu belešku i kasnije ti imaš u rukama alat za obnavljanje koji si napravila koristeći alat za učenje. Jel' tako? I to ne jedan, nego nekoliko njih različiti, možda biraš koji ćeš. E, dok se to ne desi, znači dok ne uzmeš priručnik, pa dok se ne upoznaš sa alatima, pa ih ne isprobaš, pa ne kreneš u primenu, pa ne skapiraš kako to izgleda u praksi, znači moraš prvo da isprobavaš alate na ono, učenju u smislu obrada, osnovna obrada gradiva, pa onda ti tek vidiš, aha, kako ću ovo da koristim za obnavljanje, pa malo po malo isprobavaš, jer velike promjene, ne kod svih ljudi, ali kod većine mogu da dovedu baš do velike panike. Velika promjena, velika panika, jel tako, veliki otpor i veliki strah i tako dalje. Tako da slobodno ti malim koracima polako, prvo malo ispipaš ovo, pa ispipaš ono, i dok onda ne dođeš do momenta kada potpuno transformišeš svoj način obnavljanja, evo, za to ti dajem jedan flaster, jedno privremeno rešenje, a taman i da skapiraš kako to izgleda. Kako izgleda to zapravo blic obnavljanje? Kako izgleda to kada ne ideš samo napred, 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 ko konj, ono samo, napred, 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 i čekaš da dođeš do kraja puta pa da se onda vratiš pa iz početka sve. Nego kada imaš taj ples, malo napred, pa malo nazad, malo napred, malo nazad. Ili što ja volim da kažem, podgrevanje, stalno podgrevanje tog pređenog gradiva. Evo primjer. Znači, većinu predmeta koja sam učila, naročito tamo negdje recimo 2. godina, tu se zahukta malo, tu su dolazili oni medicinski predmeti, su krenuli fiziologija, pa posle 3. patofiziologija i tako dalje. I onda imam dosta, a to se inače meni, isto sam to primjenjivala kad sam radila pedagogiju i psihologiju, također nikad sam spremala i polagala, dođu tako jednostavno u nekim predmetima, ima jako mnogo ili nepoznate terminologije ili mnogo novih koncepta, novih ideja, mnogo nekih stvari koje ne možeš sad ti, kao jednom sam ja to pročitala, ja sad to znam da ponovim, znam da ispričam. Ne, ja sam to pročitala, razmislila o tome, razložila, objasnila sebi, sve to okej. I meni je to jasno. Ali nije se tako dobro još utisnulo da bih ja to mogla tek tako posle svojim rečima da interpretiram. I onda sam ja neke ključne stvari. Znači, evo, prelazimo ovako, pređem prvu lekciju i drugu i treću i u te 3 lekcije, recimo, nađem 2 neke ideje, neka koncepta koja su mi onako bitna,
važna, vidim da su važna, da su suštinska, da mi trebaju i za dalje i da nisu laka da se zapamte. I onda ja to na, ili ako možda stane na onaj žuti stiker, napišem na njemu, a ako ne može, onda cepkam papiriće, sečem tako malo veće, znači ne preterujem s veličinom, gledam da uguram na što manje mesta. Kako uguram na malo mesta dosta činjenica? Tako što crtam za početak, ja, znači moj mozak razmišlja u slikama i ja pišem u slikama, ja više crtam nego što pišem. Tako da malo iskombinujem, malo tekst, malo slike, tu nešto nažvrljam, napravim i sve u svemu ja upakujem jednu grupicu informacija. Znači, iz tri lekcije ja sam izvadila dve grupe informacija, važne, ali manje, i stavila na dva papirića i zalepim oko sebi na zid ispred stola. Ok, tu mi je. Idem dalje. Učim četvrtu, petu, šestu lekciju pređem i tu izvadim recimo dve, tri neke, možda će na nekom papiriću biti samo neki pojam, šta znači miom, šta znači, ne znam, proksimalno i tako dalje, to kad sam učila fiziologiju, Bože sačuvaj, znači ja dok sam, e tad, to se sećam baš za fiziologiju, ceo jedan red na zidu su bili samo latinski izrazi za to, proksimalno, medijalno, lateralno, dok sam se ja skapirala šta je, koja strana, šta znači, jel tako, prosto moraš jezik da usvojiš. I onda prelazim, znači, gradivo, ne mogu ja sve da stavim na papir. Ne mogu ja, ali biram tako, nekad intuitivno, nekada mi je vrlo jasno šta treba da izaberem, nekada jednostavno to što ne znam šta je, kao što je bila reč lateralno, ali treba mi, jer stalno mi se spominje, zalepim na papir i zalepim ispred sebe na vidno mesto. I šta ja s tim radim? Ja jednostavno stalno dok učim. Znači, idem napred, idem napred, imam neke koncepte, gradim, radim, pravim police, beleške, ovo, ono sve. I onda recimo napravim neku pauzicu, nešto, ono, sednem ponovo i onda pogledam tako u zid i prošaram se tako po tim papirićima. I malo ih pogledam, pročitam. Zato sam volela crteže da stavljam, jer onda ne čitam, onda gledam u taj crtež i moram da ga dešifrujem sebi, moram da prevedem sebi šta to znači. Čak i kad skraćenice stavim, moram biti aktivna. Mozak mora nešto da radi, nema pasivnosti. Nije sad ja to sam pročitao. Moram da zna, sam za lateralno, to ima slike isto, u onim starim priručnicima ima taj primer za lateralno iz mog rečnika, a istu sličicu sam imala na zidu sa onom ženom sa velikim bokovima, kao i piše sva sam ti lateralna. Da znam da je lateralno bočno, jel tako? Znači, to meni tu stoji, ja sam to za to lateralno sam za pola dana, ja mislim, skapirala, zato što sam jako dobru sliku i jako smešnu sliku imala i brzo je ušlo u glavu. Neke druge stvari mi je malo duže trebalo da zapamtim, ali to je poenta cele priče, da neke delove gradiva moraš proći više puta, moraš često da ih pogledaš, pročitaš, da se nešto pitaš u vezi njih, da se podsjetiš i tako dalje. A neke ne moraš uopšte. Neke moraš tri puta, a neke 103 puta, a neke nula puta. Ne moraš sigurno svako gradivo, celo gradivo, preći određeni isti broj puta. To jednostavno nije tako. I onda opet dovedeš sebe u situaciju da trošiš vreme na prolaženje celog gradiva iz početka, umesto, i onda opet tu ostane gomila informacija kojima nije dovoljno, jednostavno nije dovoljno za neke stvari da ti to dva puta pročitaš ili tri puta pročitaš. Treba nešto dubinski raditi po pitanju tih nekih ideja, koncepta ili konkretnih činjeničnih informacija i treba ih mnogo češće upotrebljavati. Ne mogu one da čekaju 2 nedelje da ti pređeš celu knjigu pa da se vratiš na njih. Treba odmah sad, danas i sutra i preko sutra da ih upotrebiš da bi one legle u memoriju, da ih mozak prihvati. E zato treba da imaš sistem aktivnog obnavljanja koji je takav, koji se pravi po putu da ti omogući da ti kad si stigla do 10. lekcije ti već možeš da se baviš obnavljanjem, aktivnim obnavljanjem pojedinih makar delova, nekih highlightova iz prve, druge, pete, sedme lekcije. Kontaš? I onda se tu polako gradi spontano jedna prirodna dinamika. Da se vratim na te moje papiriće, ja sam to znači tako recimo umela, lepim papiriće i onda kako šta apsorbujem, znači kad mi to više ne treba, taj papirić skinem, taman kako prelazim lekcije, dolaze novi, tako da nikad nije zid prebukiran, jel tako? Jer skidam papiriće koje mi ne trebaju, stavljam nove. Nekada nešto nisam baš potpuno ni usvojila, ali nema veze, vidim da
možda se ne spominje mnogo kasnije ili sam pogrešno procenila da je to jako važno, nije možda toliko važno ili jednostavno došlo nešto mnogo važnije, pa i stavit ćemo sad to. I to mi je tu, ovako ispred mene, na zidu, na vidnom mestu i ja se stalno se podsjećam. Znači, danas tri puta, sutra tri puta, prekosutra tri puta i dosta, brate mili. Nekada za nešto treba čak i više, zavisi kakve su informacije i koncepti. Ali, eto, ja ti preporučujem, ako ništa drugo, za kratke informacije, poput nepoznatih reči, novih nepoznatih i stručnih reči i izraza, za patofizu nisam imala zid ispred sebe, bila sam ormar, pa je na ormaru su bili svi medicinski mogući, šta je milom, šta je polip, šta je ovo, šta je ono, dok sam ja tu pohvatala i morala sam stalno da pravim te paralele, šta je šta, naročito kad se nešto slično zove, jer prosto nisam matično s medicinskog fakulteta, nego s PMF-a i onda je to meni pola stranog jezika bilo, bukvalno. Tako da taj sistem je radio perfektno. Sve mi na dohvat ruke, na dohvat oka i jednostavno rotiram informacije kako sam koju osetim da sam je apsorbovala, skidam, a nove svakako dolaze. Što znači ja konstantno vršim aktivno obnavljanje, ja konstantno podgrevam ključne koncepte, ideje, gradiva koje je pređeno dok usput prelazim novo. U smislu iz dana u dan, u smislu u pauzama između blokova učenja, u smislu kad popizdim da prostiš od učenja, više ne mogu da učim nešto i kažem neću više da učim. Odmori malo, ali aj bar nešto da uradim, pa posle pola sata sednem, pa makar šacnem te papiriće i vidim šta na njima piše, čisto eto tako, a nekada ih svesno ni ne gledam. Mnogo puta se dešavalo, to je isto recimo slučaj bio sad ću ti reći, biohemija slobodnih radikala. Tu sam imala jako mnogo šema. Šema koje su predstavljale elektronske prelaze, jer slobodni radikali su skroz, ono, mislim, u osnovi su hemija, u osnovi su atomska fizika, u stvari, da se razumemo, u osnovi atomska fizika. Tako da sam imala šeme tih elektronskih orbitala, molekulskih orbitala, zapravo njihove hibridizacije, prelazi i tako dalje. I to, evo, ja dan danas imam sliku u glavi, molekulske orbitale kiseoničnih radikala i običnog kiseonika molekulskog, a posle zbog čega on nastaje baš takav radikal kakav nastaje. I to baš tu sliku koju sam crtala, to je bilo jako davno, tipa pre jedno 10 godina. Baš ta slika mi je u glavi dalje. Ali ne znam što sam ja nju nešto gledala, ali bila mi je tu na oku, mozak upija slike bolje nego išta. Tako da, kratke reči, skraćenice, slike, papirići po zidu i probaj taj sistem i shvatit ćeš tada, da ćeš zaista shvatiti u smislu i razumom, kao što shvatiš kad ja govorim kroz video, ali i iskustveno će celo tvoje telo shvatiti konačno i prihvatiti da ne moraš da obnavljaš gradivo tek kada završiš s prvim preloženim knjigama. Da je zapravo konstantno bivanje u celokupnoj materiji nešto najbolje što možeš da uradiš za jedno kvalitetno i efektno proučavanje neke materije. To je poenta priče. I druga poenta priče je naravno da uzmeš priručnik dok je sada na ovoj super ponudi sa ovom starom cenom. Tu sam spojila i njegov rođendan i svoj rođendan i dok se svi rođendani ne završe, on ostaje u promo ceni. Znači, elektronska knjiga koja ti donosi 11 aktivnosti za učenje, a svaka ima bar jedan alat učenja kao konkretan primer, kao konkretan misaoni tok koji treba da upotrebiš, da aktiviraš i kroz koji treba da prođeš da bi se obavio neki rad, aktivni rad na gradivu. Tako se radi s gradivom, tako se uči s razumevanjem, tako se pamte stvari. Aktivnim uplitanjem u nešto. Tada pamćenje radi 300 na sat, ni ne primetiš da si pamtio, ni ne primetiš, jer ono nije na dugme, ne možeš ti da uključiš, kada sad ću da pamtim, ne. Nego moraš da se baviš gradivom da bi ono bilo zapamćeno. Pamćenje je posledica aktivnog rada na gradivu, razmišljanja o gradivu. Alati su takvi da aktiviraju razno razne misaone puteve,
Sve te misaone puteve ti već imaš u svom mozgu, njemu su dobro poznate, ali si ih ti zaboravila, jer svi mi to koristimo kao deca, ali po putu nam se to malo zatre i zamre, tako da gledaj na to kao na jedno buđenje mozga, na jedno podsjećanje tvog mozga, kako mu je lepo bilo kad je bio dete i kada je kroz igru sve učio. I sad sve isto to treba da radi, samo na jednom malo višem nivou, sa malo ozbiljnijim igračkama. Tako da ti alati učenja su zapravo jako prijemčivi za mozak i samo kad kreneš u praksu i samo malo kad istraješ u tome, već se velike promjene i veliki rezultati brzo dešavaju. Znači, mit je da je svaka promjena dugotrajna i teška. Da, ti možeš godinama, ja dan danas usavršavam moju veštinu učenja. Ona svakog dana može da postane bolja ili gora. Jer svaki dan, ako ja koristim mozak, on postaje efektniji, a svaki dan kad ga ne koristim, on postaje manje efektan, je li tako? Znači, to tako ide do kraja života, igra bez prestanka, naravno. Ali, u smislu dobacivanja do jednog zavidnog, lepo, kvalitetnog nivoa, da ti možda barataš s naučnim gradivom bez velike drame unutrašnje i sa jednom dozom lakoće, zaista ne treba mnogo truda. Tu ne treba nikakav zapravo ni trud, ni velika žrtva. Samo prihvatiti da treba da se vratiš na fabrička podešavanja i da uđeš u taj prirodni tok učenja. Tako da to ti daju alati učenja, aktiviraju prave misaone tokove, kvalitetne misaone tokove, objašnjeno ti je kako, na koji način ti to primenjuješ, imaš primere, imaš još jedan dodatni fajl samo sa primerima za neke alate učenja, imaš i video pojašnjenja, za neke nije potrebno, napraviću, mislim da ću napraviti za sve to, čisto da ne bude da pravim razliku između nekih alata. I na sve to postoji zlatna praksa postavljanih pitanja kao jedan poseban fajl gde ti je sve na tacni dato. Bukvalno da izuzmeš sve alate i ceo priručnik i samo to da koristiš, pobeda. Pobeda i naravno na sve to postoji na playlisti, pošto ovo je sve u PDF formatu, ali playlista donosi, znači video sadržaj takođe postoji i on donosi edukativni deo. Tako da iako sam na početku rekla da ne moraš da znaš ni šta je mozak, ni šta je neuron, da bi pamtila bolje, lakše i brže, to jeste istina. Međutim, baš zbog toga što imaš mozak i što je on takav kakav je, u njemu postoje jednostavno programi koji vole smisao. I onda kada ipak ti bar malo razumeš šta se tu u tvojoj glavi dešava, imaš veću motivaciju da primeniš te alate i da istraješ u njihovoj primjeni. Zato priručnik ima jedan mali, osnovni edukativni deo, bez ikakvih, ne znam, fancy reči, izraza, stručnih, gde ću ja da zvučim jako pametno, nego je sve svedeno na jedan jednostavan nivo koji svako može da razume, tako da definitivno možeš da ga razumeš, apsorbuješ, prihvatiš i definitivno može da te pokrene i motiviše da radiš na svom mozgu, da ga počastiš, da ga treniraš, da ga voliš, da ga čuvaš i da otkriješ koje sve on potencijale zapravo ima. Eto, ako, to jest kad se odlučiš za priručnik, dole moja mail adresa, piši mi ili ako bilo kakva pitanja imaš u vezi toga, takođe mi piši slobodno da vidimo da li je on za tebe u ovom momentu. A mi se čujemo u nekoj narednoj priči, nekoj narednoj temi. Ćao!